Čovek može da bude i Srbin, i Hrvat, i Albanac, i Amerikanac, i Rus, i Englez. Ne čovek može da bude i Srbin, i Hrvat, i Albanac, i Englez. Ono što ne čovek ne može da bude, a to je verujući čovek. Pravoslavac, katolik, musliman. A ono što čovjek mora da bude, bez obzira gde je rođen i kakav je, ako je verujući, da voli. To je definicija ljudskosti na ovom svetu. I onim ljudima koji nije dato ovoliko talenta koliko je dato nama, da smo rođeni u istini, da ne moramo prvi da dižemo crkvu, da su crkve podignute 1000 godina pre nas, da postoji tipik i pravilo ponašanja, da postoje mošti svetih i njihove reči zabeležene, i njihov život, i njihove instrukcije, i dokaz da je Bog Bog zato što On ne smrdi, kao što mi smrdimo iza života i po smrti, nego miriše i čuda se dešavaju pred njim mrtvim, a mi nismo u stanju da učinimo ni živi ništa više od naše snage, koja je u stvari naša velika slabost, kad se uzdamo samo u nju. I mi imamo toliko blagodati i mi dalje nećemo da verujemo. Da ćeš ti pre da nađeš brata u Arapinu i izraelskom vojniku, nego u čoveku, beograđaninu, Srbinu, koji slavi slavu, koji sebe, za sebe govori da je vernik, a ruga ti se što postiš. A on ti ćeš kod Arapina, a on će da te ispuštuje, da ti da ribu da jedeš, neće ti dati, ova će ti namerno dati, ne jedeš to. Znači, carstvo Božje jeste ta multinacionalnost i kultura, samo da su ti ljudi dobri ljudi. To je raj. Znači, raj neće biti mesto koje će biti etnički čisto. To sigurno neće biti. I to mora da shvate konačno ljudi na Balkanu. Da će carstvo nebesko biti multinacionalno mesto, gde će u koje će moći da uđe jedino onaj koji ima ljubavi u srcu svome. A imaće svako, to si, sad si malo pre rekao, neko je možda doživio, neko nije, ma nije istina. Svako je doživio mogućnost da bude čovjek u ovom životu.